Spajić za Olajinku. Mijailović, Vidović je zaustavio bar za trenutak napad Crvene zvezde. 1-0. NDI. Ostao je na zemlji Vidović. Crvena zvezda dolazi do prednosti. NDI je dvocifren u MotoCrB Superligi. Prvo pokušaj Mijailovića i da vidimo ovu situaciju. Startovao je na loptu Srđan Mijailović, on piše asistenciju. Iz ovog uga gledamo, zatrčao se Vidović. Još uvek je na zemlji. Ajde da sačekamo još malo da vidimo kako će